Dobar dan, verni moji pratioci, dobar dan i vama koji niste, a postaćete pratioci posle ovog fantastičnog video snimka u kom ću vam iznesti gomilu neistina, netačnih i nepotvrđenih informacija. Zato vas molim da me pažljivo slušate. Ovo je telefon koji sam vam već predstavio, to je telefon Clintona Billa, uz pomoć kog je on zvao onu Moniku, onda Jelcina, kraljicu i mnoge druge. Naime, šta se desilo? Krajem novembra 2019. godine ovaj telefon je pao u ruke Ministarstvu državne bezbednosti Kine. Dva tajna agenta su cijelu noć pokušavala da provale u sistem ovog telefona i otkriju šta se sve nalazi unutra. Jedan od te dvojice tajnih agenata je negde pred zoru ogladneo. Pitao je ovog drugog, Lin Qing, imaš li možda malo onih slepih miševa, sine, što si poneo da grickamo? Ovaj kaže, pa imam, daj mi jedno krilce. I on je pojeo to krilce negde oko 5:30 rano ujutru. A svi znamo da ti slepi miševi trebaju da se jedu u svežem stanju. To ne može da bude, još je on stavio na neki radijator tamo, radili noćnu smenu celu noć. I taj je drugi agent je od tog Lin Qinga uzeo krilce od slepog miša, ono krilce su stvarno, mislim, to je, ja ih nisam probao, ali baš ukusna. I pojeo je to krilce od tog slepog miša oko 5:30 ujutru i onda, eto, šta se je desilo 1. decembra 2019. Prvi zabeleženi slučaj koronavirusa. A ostalo znate i sami, ostalo je istorija. Pratite me za još gluposti i još netačnih i nepotvrđenih informacija. Voli vas vaš Goran S.